mu jednu. Samo lagano to, nemoj onaj. A možemo pokušati dati iz ruke, bacimo još jednu možda tako. Probajmo da tako, samo lagano, znaš. Bravo, bravo, bravo. Evo je kraj. Jebi ga, ostala samo još jedna, evo. Ljudno. A ništa, jedna ostala, jel? Pa dadni njemu, ajde šta. Jel te čopio, jes?